Malena šarena glubica, ovo su teške muke u životu. Šta ti misliš o ovom? Ja, ona, užas, nervira me, vidi šta je ovo, kako je ovo plaža, ove ledanke, kokosi, ovo pusto, pusto, polu pusto ostrovo, ja ne znam, ovaj, ko ovde još dođe, viš, niko neće dođe, ovde samo... Bože, kako ovo, ovde niko neće da dođe u ovaj deponija, ajde da idemo tamo gde svi ljudi idu. A, pali kola, idemo u Budvu. Ajmo, u Budvu na Slovensku plažu. Tako je. Tako je. Idemo. Ajmo.